Alo. Alo. O bok te jebo, ovaj Marković je gluko to. Ne ga čuješ? Alo. Ne čuje izgleda. Češ ti mene sad? Jes nešto kupio mikrofon. Alo. Sulja, me čuješ? Alo. Da, da, ja te čujem. Alo, Mare, me čuješ? Alo. Alo. Ovo je sifon, ja te čujem. Me čujete? Alo. Sifona, me čuješ? Alo. Are jebe mu dan. Alo. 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 Pa čujemo se, Oli, čujemo. Me čuješ, Markoviću, bre, bok te dragi. Je me čujete? Čujem te čovjek, čuješ ti meni. Prekidaš mi se nešto, Olivere. Alo? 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 Ne znam se što zašao. Gdje je taj cikl? Na farmi krava tamo. Dobro, šta vičeš, alo, čujem te, bog te, dragi, čujem te, čuješ ti mene? Ništa ja ne čujem. Zada ne čuje. Halo? Ba jes kuko nešto na mikrofon, jebog. Ja ne znam šta je sa ovim tinskom jebog, a to se plaća. Halo? Pa plaćam skoro. Pa znaj. Malo smo veći problema, ovo je sad dobro. Halo? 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 Alo? Alo? Ma čekaj, pusti ga, nek uđe, pa ćemo mu ovdje napisati ovaj, da ga ne čujemo u pičku, materno. Naj? Ma ja, bola. Ne vredi, ovo samo tu troši glas bez veze, druž. Alo? Aj viš. Čujemo te, čovječe. Jebe mi ti držao, nečem ništa. Sad kad uđe, kaži mu ovaj da se ne čuje, napiši mu to. Ne čuo li? Ha? Kad uđe sad, napiši mu tu, ne čuješ se. Halo? Da jebote. Ovo počne da krči i da znam, recite vi slobodno. User left your channel. User joined your channel. Alo? Što je jebo, man? Ništa neću. Andriću! Ovo to ne radi jebo. E, njemu, Andriću sad ne vredi pisati, on može da alo će koliko hoće, druže, nije na serveru. Ja ništa neću. Alo? O, jebem ti, team speak. User disconnected from your channel. Evo neko se disconnectovo. User joined your channel. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. Moved to your channel. Halo? Halo? Se čujemo, ej? Jedva. Ta je ovo jebala te država. Ja sad čujem, Andriću, čujem te sad. Šlivo, čujem i tebe. Halo? Odlično i ja se čujem. Halo? Jel me čuješ, jebe mi ti državu. Suljo! Ne čujem ništa. Alo? Sad te čujem, Oli. Čuo sam te, Olivere. Olivere? Halo? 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 Čujem te. Čuješ? E, jedva. Bre, naš se sjebao. Halo? E? Halo, čujem mene neko. Čujem te, Suljo, bre. O jebot, pa ja ništa nisam čuo, je.
Čujem bre sve šta vam... Da, Suljo priča nešto. Halo? Pa evo sad, jebote... Šta je? Halo? User was moved out of your channel. User was moved... Olivere? Molim. E, sad te čujem. Halo? Čujem te, Olivere, dobro je. Dobro je? Da, Sulju ne čujem ništa. Sad čujem Olivera. Olivere, čujem te dobro sad. Ma čuješ sad? Prekideš mi se, ali čujem te. Kakav ti internet, Olivere? Dobar internet, bre, čovječe. Pa ne znam, evo sad, je do... sad sam te čuo ovu rečenicu, sam te dobro čuo. Radi, sve je dobro sad. Halo? Andriću, halo? Ti držao u pičku. Šta je, alo, alo? Alo? Čuje neko? Hvala me šta vidite više, alo, jel se čujemo, jel se ne čujemo, bog? Ja jedva čujem, jebo. Ko kaže, alo? Jel me čuješ? Ja da. Mare, jel me čuješ? I dopet ovaj neče. Ne, jel. Daj, previše i ti izbiki sve, sad izbriši, gotovo. Nervije. Olivere? Oh. Šta pričaš, Olivere? Da kaže, Olivere. Kao, kao da te čujem, Olivere. Ne čuješ. Alo? Ne priča. E! E, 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 reci, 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 Olivere, reci, Olivere. Alo? Alo? Ne čuješ? Čujem te. E, dobro. Al Suljo se ništa ne čuje. Suljo! To je jebe, mate. To je jebe, ti državu u pičku. Andriću. Molim. Ajde na server. Ne mogu. Sad trenutno ne mogu, sad čekaj. Dobro. Suljo, alo, alo? Jebem li ti državu? Alo! Evo ga, jebote. Sad te čujem. A, dobro je, bar neko da me čuje, jebote. Halo? Čujem te, čujem te. Halo? A gdje nam je, šta je sa Suljom? Tu je Sulja. Nemam pojma, zdravo Emire, dobrodošao, brate moj. Halo? Ne čujem. Ja ne čujem. Ne čuješ nikog? Čujem tebe, Olivere, čujem Marka. E, ja izlazim sa ovog TS-a, ako me iko čuje. Ja ovo više ne mogu. Šta da radim na serveru, jebem u leb, idem da igram Sony. Kakav bre Sony bre taj? Olivere, halo? Olivere? Molim. Čemu radi ovaj separator, ne mogu da shvatim. Jel motamo vreme, Suljo? Za? Pa za uljanu repicu, nemam pojma jebah. Pa čekaj, šta ćeš sa onom digestijom što imaš u BGA? Pa nema toga mnogo, brate, to mora se izvući. Ništa to sad. Čekaj, ovo je Andri dok se smisli da dođe, pa onda. What the lab. Mare, znaš šta smogu? Reci, brate. Ili imao već, ček sam ne. Šta? Ništa, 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 ništa. E sad čekaj, Mare, bacimo samo džubre na ovu travu bar. Da ne preraste, jebi je. Da vidim, gdje je ovaj, ne znam ni pod šta ide ovo, vat. Sad ću mi to 10 minuta, jer... Oli, jes napunio ovaj... Koji? Viklon. Ja mene bacam. A bacaš? E, dobro. Ja sam bacio ono dole, sad ću ovo ovdje gore, 77. Ja sam gore, tišao skroz.
Pa gdje je ovaj jebate, koji... Šta tražiš bre? Sluri, jel to? Gdje, pod šta to pada? Gdje si? Idi na te dole kao četiri kockice ispod ključa. Dobro, a gdje su pumpe i ono sve? A svuda raštrkane, brate, idi na te četiri kockice ispod ključa. Ha, i onda... Četiri kockice i onda tu imaš DLC. Klikni, tu ti je. Aha. Nije tu. Sačekaj, moram da provalim zašto je ne separator. Koji separator? Za stanjak da dobiješ više stanjaka, ne znam samo gdje on radi, šta on radi. Pa pravi stanjak. Pravi kurac. Od otpad, pa ozbiljno ti kažu. Od tog otpada... Jebo mama, ako smo ga ubacili uopšte, brate. Majmunčino kretenčino. Majmunčino kretenčino. Majmune... Idi pod onaj prvo, ono kao truglić, i traži pod SCHOUTHEN. Prvi onaj kao truglić, kao etiketa. I tamo traži oznaku SOUTHSKEN. A? Prvo to u toj koloni gdje si tražio te kockice, gore na vrhu. Kao etiketa, ono što visi. Šouten. Nema, da li ga nisam, je moguće da ga nisam ubacio? Treba piše pod Schouten, kao brand. Eto ti ga. Al to nije to. Schouten, znaš šta sve ima, nisi ga aktivirao. Ej, jebote. Napolje izlazimo sa servera, ajde. Odmah. Odmah. Aktivirao sam ga, jebem u majku, ono. Pa jesi li? Jesam jebote, aktivirao sam ga još danas. Pa uđi samo tamo na panel pa vidi. Da ne gasi server bez veze, brate. Ušto sam zakočio. Pa nije zakočio, to on snima. Ne, sad. Sačekaj da vidim. Jebe mi ti držao, šta je ovo? A ovo prijatelj, ovo sve mora se poveže jedno s drugim. Pamsen hoses pek. Yes, piše da je aktiviran. Pumps and causes pack. Da. Yes, evo ga. A, znaš šta je fora, Suljo? To što ispada u separator je u stvari čvrsto gnojivo, a to je fora što se ne preradi repa. Pa ja ti govorim, jeboga, otpad... Sečenu repu on preradi, a ono što ne preradi izbaci kao tu, jebomu pa smrti. Pa, to ti govorim, to je otpad iz BGA, drug. Da. User was moved out of your channel. Bio energana, brate. User was moved to your channel. Znaš? Da. Isto kao i u ovom pravom životu bio energana. Ona gura i onda samo posle izbaciš ono taj otpad kada ona odradi svoje, znaš? Da, i to ti dođe kao đubrivo jedno. Ali ovo malo zajebano, prijatelju. Šta je zajebano? Postaviti ovaj BGA. Što? Uff, zašto sve zavisi jedno od drugog? Pa, nađi neku veliku njivu, uzmi je i gotovo, brad. Sve sastavi jedno sa drugim i čao. Evo sad čitam šta. Ne, koji smo kurac onda ubacivali ovo, ako ga nećemo koristiti. Nema, hoćemo samo da vidim šta od čega zavisi, šta s čim radi. Ej, da ja ne znam zašto mi nije aktiviran. A jel puštena zvanična verzija, brad? Dobre, pušteno je. Oliver. I na panelu se pojavilo i Pumps and Hoses piše da je aktivirano. Yes, evo ga. Znači, nismo mi to izmislili. A dobro, ako možda nije zvanično još pušteno. Oliver je kriv, on nema. Olivere? Je? Alo? Alo? Ne me čuješ, alo? Pa, ne mogo da uđe na server. Olivere? Bent. Jeli si kupio pumpe, bem ti državu? Kupio, brate.
Ja ga opet ne čujem. Me čuješ sad? Ja, prekidaš. Prekidaš mi se, Olivere. Alo? Prekidaš mi se, nešto puca. Da, puca, sad ja, ako puca ja, ima sve, polupam je BMT. Alo? Ja, Ja te čujem, Oli. Mare generalno ima problem, dobro. Jebem ti više. Daj, promeni taj mikrofon i te slušalice, jeboga, boga, ako čuješ... Olivere! Molim. Mora da promeniš. Kompjuter ti je sranje. Ne valja. Ne čujem te, jebem ti državu, reci nešto. Ne čuješ? Čujem te. Čuješ? Shouten. Aha, ruka me boli, joo. I nema dio sija nigde, vidi ovo. Pa jebem u životu. Kako nema, vrati. Kako ima kod Andrića u singlu. A? Ne znam, brate, ja ne znam. Shouten, jel pod Shouten ide? Ne znam, jebi ga, ja nisam ni gledao to prati kaži. Da, da. Nema ga. Da, koji koristi GPS ovo? Ajde, se, sudo. Uzmi koji hoćeš, brate. Sejvujte i izađite, ajde. Da vidimo, da vidimo, da... Zaustavim server pa ću opet da... User was moved out of your channel. Ne, svuda ostao. Čekaj da se... Jesi izašao ali jesi? Jes. E, dobro. Može gasi. Polako, polako, sačekaj 5 minuta. Pozdrav, pozdrav, Dragiša, čao, čao. Ja stvarno ne znam zašto on ne radi. Evo, ja sam skinuo to, nisam se... Sve same noge gola do peta. Pump and go se spek, evo ga, pump and go se, bla bla. Aktiv, yes. Šta map novo, šta znači? Možda mapa ne podržava družito. Ej, ako ne podržava, onda u pičku materinu. Pa piše ti map novo. Pa map piše novo. A ne vjerujem što mapa ne bi podržavala to šta? Pa ne znam druže, što ne... To je preglupo, to je DLC koji svaki drugi, nije to nikakva... Pansers, horses. Pumps and horses, ajde. Alo, Olivere, halo. User was moved out of your channel. User was moved to your Olivere, šta radiš? Busam. Šta ima novo? Evo, ništa. Pozdrav za Rijeku, čao, čao Anto. A, Oliver. Si ga otresu? Nisam. Što čekaš? Bala te država, što ga nisi otresu? To ne zna se. A nema, to ne iskusno. Olivere, zašto ga nisi otresao?
Ujebem ti državu, šta je ovo? Ja i dalje ne znam. To je bez veze, bre. Čekaj, Andrić, na kojoj ti mapi to probaš? Ma na svoje nekoj bez veze, tu u singlu ušao bez veze, bre. Ne znam, nije svoja, nego neka prva mapa koju sam našao. Andriću, ja ne mogu da ja ne vidim DLC, brate. Aha, zato neće da radi. Ljubem li ti sunce, koliki... Kako zove to? Šta kažeš niče? Kako zove to? Pa, pumps and hoses. Pumpe i creva. To ti je skroz na dnu zadnje. Znači, maltene peto, šesto od ozdo, skroz dole. Drugo od ozdo. Pumps and hoses, evo ga. Ali, opet mi nije jasno. Šta je, šta znači map, druže? I ovo je map novo, sve okej. Izgleda da nije nevalja verzija servera. Ništa. Bez toga pičemo trenutno i to je to. Evo ja sam startao. Pa da, namestit ćemo samo dok ja... A, updateovat će oni to večeras, sutra i to, znaš. Ne znam šta drugo da mislim. Aktivan je, pa pojavit će se. Brzi prenos novca iz inostranstva direktno na Visa karticu. Hrana iz najboljih restorana na samo klik od... Šta ću ti? Da ćemo vidjeti, Benz, rešit ćemo. To! Gol, gol, gol išao.
Gole, gole. Suda. Možete na server lagano. Evo. Pokušavam da uđem ovdje, ali ne ide. Ne vidim. Evo ga. Beli, trudimo se, ali nije, ovaj, nema poteškoće. Pa jebem ti majku, bre! Hvala! Šta ne to? Šta ne to, jesi mi tako rekao malo sad upravo? Sasvim deset. Ajde pa dujemo šta ćemo da radimo. User was moved out of your channel. User was moved to your channel. User was moved out of your channel. User was moved to your channel. User was moved out of your channel. Ma šta je sad? Ma šta je sad? Sad je sad. Gdje ćeš bre? Ma izlazi. Sad si ušao na server druže, ne izlazi nigdje. Ne, ne interesuje ništa. Alo? Sad ću da izađem. Jebe ti materu, pičku. Hvala Suljo. Pedepčino jedna, što mi je crko. Ne, ne. Šta bi? Pa ne znam, ne čujem ništa. Ajde Oli, Oli. Oli. Molim. Ajde, Valtro i cepaj dalje. A što psuješ mene, šljivovice? Evo vidiš, ništa sad. Kupite, brate, server, Beli. Olivere? Halo? Halo? Olivere? Halo? Olivera? Olivere? Halo? Olivere? Halo? Ček da vidim. Olivere! Ne, ne, nema još za servera izgleda. Nema još za servera, ovaj... Eto, Beli, kupi server i da ne misli druže si mira. Halo? Halo? Halo, me čuješ, Olivere? Halo? Čujem te, čuješ ti mene? Čujem te, sad te čujem. Jeste, Lukina, samo za servere, trenutno još nije ubačen. Vjerojatno će ga aktivirati jednom momentu. Suljo! Evo. Motamo vreme, motamo, jel? Da, sačekaj, bolam, samo da završimo ovu travu, 5 minuta. Da je priranimo, brate. Pa onda motaj. Beli, imamo... Kako bi ti rekao, imamo i nemamo. Imamo i nemamo, razumeš? Možda se aktivira torč. Beli, ne čujem sad zvuk u igrici. Kako ne čuje zvuk u igrici? Jesi me slučajno spuštao igricu? Ne znam. Jesi? Zato i nemaš zvuk. A šta sad? Izađi iz igre, uđi opet. Ili probaj opet da spustiš igru.
pusti igru opet pa je vrati, možda se vrati. Ne mogu zaključati, će se volan, moramo da opet ulazi. Što ti se zaključava volan? Ne znam, vrati, kako se ona ispunio onu drugu, onu aplikaciju, katastrofu. Vrate, ne znam koji si je aplikaciju. To, ne znam. Sve si razjebio. Kako radiš, jebem li ti milu mamicu? Ne čujem ništa, brate. Šta ima da čuješ koje pičke? Pa ne vesim, ne interesuje. A ovo je Olivera, dobro. Njom sam prvu zapalio cigaru. Da li to može tamo da se kipa? Evo, vi sad čujem. Pa ovo će to malo zabavno. Rekao ti ja da je do tebe. Ne valja ti kompjuter, druže. A ja pričam, ali džabi, ne vredi. Proba je kompjuter. A ne valja, druže, bre. Okej, ne valja mašina, vrat. Kaka mašina? Vidim, laguješ ko Isus, vrat. A što ga kudiš sad? Koga? Ne kudim ja ništa, druže. Andrić. Ništa ja ne kudim, druže, kam istinu. Ono gorenje što teraš. A ne valja ničem, isto tako i kompjuter. Ljute, druže. Hahaha, kaže gorenje. Rešavaj bre to, menjaj to. Evo GL63 AMG na popustu, uzmi njega. Koliko je? Sa 180 na 169, jel? Da, čekaj da vidim kako ovo radi, Markoviću, sad čekaj. Ajde, sport se vrame. Jao... Ovo je detaljno druže do jaja. Noći sad, jedno selo malo. Tutonu rodni dom. Te kako baš trči. Taj bunker jebem ti sve ti jebem. A što nisi učio na oficijalni sajt pa vidio? Ma ne, vidio sam sinića, samo ne znam kako radi ova jedna stvarčica, ali sad ću saznati u svakom slučaju. Jer imaš kao Fermentes, imaš bunker, imaš Gorgetion Plans i imaš Torč. Torč kao sagoreva metan koji dobijaš. Oto sam vreme, čedim koliko sam para dobio, biogas. 516.000. Nego moraš da doteraš i manure, a ima neki separator. Koji ne znam kako radi, ne znam čemu služi. Ne može ništa tu da se desi. Sad to moram da vidim. Idi Marković u polog džondira svog ora. Onog malog. Molim, zašto? A? Zašto? A šta će gore? Već pokupio bale. Da. Pokupio si bale sve. Da. Dobro, aj sad, zaustavi se. Aj stani, ugasi rasipač, izađi s traktora. Aj dođu vam. De? Šta je ovo? De? Ovdje, ovdje vidi, ovdje. Ne vidim jebika. Gdje si jebo? Evo mi za tebe, iza tebe. Dobro. Ajde vam. Šta je ovo? Ajaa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 
Ovo sam zaboravio, bok. Ne 5 miliona, nego, e sad idi skuplje bali, ja ovdje da bacim djubre, čao. Dobro. Pošto si me nasekirao i ti ovaj izrod. Dobro, rešeno. I Žarkova, čao. Ćao. U šada skupljam bale, sulj. Ma sve, bojiti ćemo i ja, ajde. Kupi to bojice, ja ću bacat djubre sam, ajde.
Evo ako ti... Pet Valtra, pacaj. Evo imam jebote, oteraj kući. Ali ćeš morati Olivera da mi dočeraš. Ej, pa nemoj uzmi od njega, mare. Molim, koliko on ima? Pa neko on izbaci napolje, pa koliko god ima. Izbaci Olivera napolje. Pa uzmi od njega, jel. Dođi ovdje na ćošak i izbaci, ajde. Pa kak ćošak, ruž, česti. Jel ti mene sekiraš namjerno ili šta? Kako mi je to promaklo, majku ti jel. Ja ne znam na kojoj si. Evo pored tebe, druže. Pa dole, u ćošku. Gore, na vrhu, ne dole, gore. Nema dole, ništa dole nema. Za tebe bi trebalo da bude dole. Ali pošto ti nećeš, da gore. Jeli, Andrić? Alo? Pošto bradavice, ovaj, ovo, ono... Oće... Voli Oliška bradavicu, više nego leba. Voli ju kad curi, onako... Olivere, to je istina, druži. Gdje, ma, gdje je žatosni traktor? Ja trebam što je traktor. Mareto, idi gore na onu gornju farmu krava. Olivere, saj sačekajte malo. Olivere, dođi vam. Gdje? Evo, viš gdje sam ja. Gdje je jebala te država? Desno od tebe. Dođi tu. Kako mi je ona promo, kako sam ja to previdio, majke je. Ti, vi, vi matori, samo mislite na one stvari. Da. I Oliver isto. Evo me, tu sam. Jesam Oliver da misli, on bi nešto i krljao. Snagu ne vredi. I ide na unload, ajde. To. Sad idi na farmu, otere traktor i to je to. Zumeš ti mene? Možda ostaviš samo rasipač, razumeš? A uzmi ovo... Evo, opet mi je vidio, majke ti. E, sad ću ti jebem. Neće, bok te jebo da sipa, vidi, rujem mi je crklo. Možda dojem da naspijem. Čekaj da mora provalim, brate, zašto neće? Sad sam ga sjebao su kroz. Eve ga, počelo je, dobro je, provalio sam, odlično. Evo ga, počelo je. Znaš šta je separator, Suljo? Ne znam. Iz likvid mandure tenka. Dobro. On kao meša i ono što se zgrusnulo izbacuje napolje. Pa da. Evo, to dobro. Je. I to tovariš i to bacaš kao čvrsti stajnjak. To je to, provalio sam. Odu da jedem, zdravo. Odu da jedem, zdravo. Ćao. Ajde, bola. Prijatno. Došao. Hvala, Oli. Kućo, hvala ti. Ajde. Je čuo i ne čuo. Evo ga. Jo. E. Ima prikolca. Prikolca velika je kod mene. Imaš gore na farmi, sam ti rekao. Na ovoj gornjoj farmi krava. Imaš zondira i dve prikolice, brat. Ne znam, mene ide da pakujem, brat. Nema šta da pakuješ tu, nema šta da mnogo misliš. Ti slišto ovo R, on samo pakuje. Ona je autoload, nije ona komplikovana. Isto kao i ova, samo su dve prikolice. Biro, bero, kada... Onda on ustane 9 bala, ja mislim. 12.
24 balena. 24. A ta dvoja? Ova 42. Sve pa više. Ali ono je tamo i manji traktor. Bro. Dobro, nema ovdje, dok ti dođeš, ja ću natovariti jednu. Ti jednu, ja se vratim još po jednu i to je to, bude to vrat. Znaš li? Dobro. Mislim bar da je tako. Ako misliš... Mislim, ne mora da bude, razumiješ. Ja sam već... Jel me jebeš? 27 bala sam već natovario, brad. Nije mi nikako jasno kako sam ja ovo provideo. Ono u gore, jel? Ma ovo iznad ovu. Premioj, mater. Krajnja ova, na kraj mape. 71. Imao sam... Ne znam kako mi je to prvo pogledalo. Svato. Jebeš i mater ako je on u redu. Sad opet ne rade, vidio? Bože ti ne daj. Šta se desilo s ovim, brate? Da, da sam ja sjebao nešto, znaš? Da, da. A je poslije mi ja rekao Boga ti sjeba. A gdje voziš ovo sve? Pa tuđe si našao taj traktor. Aha, dobro, dobro, dobro. Uzmeš traktor, dođeš tamo na tovarić i vrati se. Vićeš tamo iza tog čeda gdje je silaža, ima kamara bova ovih bava. U redu. Hele, hele, on je hteo tako i tako. Ali večino? Ne. Ili igraš kad četvorku? Ponekad. I šta igraš? Varzo. Na četvorci? Mhm. Znači možda igraš sa nama? Uuu. A što ne igraš na kompjuteru Varzo? Pa ne znam, treba da ga skinem. Pa dobro, a šta te sprečava u tome? Pa ništa. Koneksija, jel? Ma ne, skinut ću ga bre samo tako isto preko onog Epic, jel? Pa izlazi novi, znaš, pa sad ja bi sačekao mjesec dana. Manje od mjesec dana izlazi novi. Pa jel? Ma na Battle.net je bogati. Izaći, da, to. Izaći Warzone dvojka, bre. Ma oće. Pa i ovo je Last Stand isto. Šta je Last Stand? Pa Warzone. Znači da je kraj sa sezonom. Pa da. Okej, to je to. Znači dobro sam rekao. Pa i ovaj Vanguard, i ovo je kraj. A još kao 50 dana. Kao traje ova sezona. Ovaj je Battle Pass. To je namjerno stavljeno tako, ali okej. Da. Pa
dobro, neće ga ugasiti, jel? Kako? Mislim, Vanguarda neće ugasiti. Call of Duty, majok. Pa to kaže. Neće ga ugasiti samo, neće više biti, neće igrati toliko. Neće ga ugasiti, pa nisu gasili ni jedan Call of Duty, jel? Pa to ti kažem, rekao, neće ga ugasiti. Meni je Vanguard ok, verujem. Ja sunce ti jebem, šta je li bala druž? Kako se ovo sad utovara ovdje? Čovjek je mikrofon i sad za dome, za noveta. Nešto da. F1 i sve će se pokazati tamo, brate. Piše, ja mislim da stisneš share ili šta li već. Rig, right, rigst. Ne, rigst, to je levo ili desno, to je za istu. Slovo R je B. Jel ima B? Ajako. Ne, ništa. Kako nema ništa? Ma mora da ima ovdje. Ma neće, ne radi meni ova prikolica, znam da sam probao jednom i ne radi, brate. Ma radi, samo treba ugasiti. Ma ti ne znaš, jebe mu državu, pičku. A dobro ste, ne znam, šta radi. Pa sekiraš me. Ma neću. I sad će morat da jede gumene bombole. Sve, ne možda nas postići. G. A? G. A ima kao da postaviš. Ja sam zaboravio. Šta bre? Ne radi ovo ništa. Sačekaj Olivere, sačekaj Olivere. Hello Gabrielu, hello. Šta si sjebao druže? Čujem. Da vidim, gdje si? Dobro, i šta te muči sad? Pa ne ga tovari. Daj da vidim, izaći. Vidim samo. Dobro, neće tovari. Dobro. Neće. Je možda upaljena zadnja prikolica? E, nego nije stisnuo slovo R. Pa ja kažem da ima je. Kad stisnem slovo R, gore u levo ti prikolica poplavi. Jel plava prva? Rekam sam. Koje je slovo? Ne, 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 jel plava prikolica, pitam te. Plava. Aj, priđi, pale. Eto. I on će uzimati dok ne napuni. Onda prebaciš na G, na drugu, stisneš slovo R, i on opet bude druga plava i tako tovoriš. Samo kako su palio, sada bude plava. Slovo R. Pa probao sam, neće. Pa, eto, eto, eto. Posle kažeš problem u TeamSpeaku. Nije, druže. Znao sam da si sjepa nešto. Govori si od Andrića, druže. Alo. Alo. E. Čujemo se. To je tekstura, jebote, dragiša. Pa ja pričam. Alo. Alo. Jebem ti. Alo. Nešto sam. Alo. Čujete. Je me čuješ, Jovice? Čujem ili. Končino. Molim. Izvolite.
Halo? Olivere? Ajmo se žaliti, jel možemo da se žalimo da im jebemo mater malo? Olivere, halo? Halo, jel me neko čuje? Jel me čuješ, Olivere? Halo? Čujem, ali čuješ ti. Čujem te. Šljivovice? Jebo, tijel. Ma neće, druži, meni radi ovo reslova. Jel me čuješ? Te nemam uopšte. Halo? Edi. Halo? Pa pričam. Alo, si funčina? Osušla se u usta, alo, pričajući... Alo! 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 Na jebem ti ovo. Pobreću ću ja sve ovo. Na redu, sve. Izi jebo. Šta je ovo? Alo, Šljivo, je me čuješ, brate? Čekaj samo da stisnem. On je nešto sjebo sad. Alo! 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 To je tekstura zemlje, dragiša. Jel vi nešto pričate? Pričamo! Sljivo? Evo. Jel možda doješ ovo da upališ na rvo? Evo sad ću. Alo? Alo? Nešto sam čuo, sad neko je nešto pričao. Alo? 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 Čuo sam, bre. Alo? Ja nemam uopšte tu opciju. Evo ga. A imaš ovi, nego moraš da je prebaciš na G na drugu prikolicu. Prebacio sam. Halo? Kliknuo R. Sad radi. Halo? Prebacio na drugu prikolicu na G i kliknuo R. I neće. Halo, Andriću? Andriću? Prebacio opciju kad je prebacio. Andriću? Halo? Nije Andrić tu. Kako G? Halo, G? Ti kao govno. Da. Jel vata? Vata. Ajde. Sajem ti. Sajem je. Ne, ne, ovo su naše pravljene custom teksture. Brate, ovo nema veze s tim sajtovima. Jedna reka, a sto muka. Šta da radim ja? Jebem ti pseto. 2-0. Sada stavi prvi. Su svoju oplela. Halo? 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 2-0. Halo? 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 Gdje si, Olivere? Gdje si? Pa nije ostalo. Jedno ovu suru i to je to. Halo? Halo? Olivere, halo? Mane, ali oči ga više. Halo? Mi se čujemo? Čujemo, gdje si, Olivere, kako si? Čujem sada. Čujem. Sve si ti, mili? Eno ga, Sifon. Halo, čujem, čujem. Čujem čitera. Dobro je. Halo? Čujem vas, ali jedva, vrate. Ne, dobro se čujemo. Pa. Dobro se čujemo, možda je bad. Čujem si fakat. Ojebo, ma. Neka šima piti svoje svatove. Siniša Stanić. Dećeš. Gas! Poveri se malo. Ne, ti da žao. Halo? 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 Čujem, ne čujem, ne znam, hoće kaki, neće kaki jebo. Halo? Neće da kaki, neće, ima proliv, samo... Proljev.
Da, da, Dragiša, to je to. Viš. Halo, Dragiša, halo. Olivere. Olivere, halo. Halo, Olivere. Halo, znači, halo. Halo. Ma taj, prestan te više, davo te tamo, boga. Halo. Halo, Olivere. Gavrilo te traži, Olivere. Mali, mali Gavrilo. Naće tebe, naće. Jebem, ti ima tebe. Halo, Olivere. Traži te mači Gavrilo. I njegov brat. Gavrilo Radić. Da, i njegov brat. I Momčilo Radić. Bajak. Momčilo. I mater u stid. Hvala Štivo. Olivere. A ja se uklopilo je. Gdje je Momčilo Oliver? Momčilo Radić Bajaga. Ovaj život ne treba. Ajde bre crkni. O, Marković mako ploče, super. Čuje se, čuje se. Čuje, čuje, to je dobro. Halo. E, baš dobro. Halo. Ajde u pičku, mater. Halo, ajde idu u piču. Suze teku, mislim da ću umreti. Siniša. Kada halo. Pjeva, halo, slušat halo. Je milina. Oliver Radić ja, dobio je sina. Što ti sađeš sa tezi? A zvaće se Radovan ili Momčilo. Halo, halo, halo. Ili Suljo, ili Gavrilo. Gdje je Neđo? Umro lakamo, crna. Zvaće se Radovan, ili Momčilo, ili Suljo, ili Gavrilo. Pa pem ti le. I on je umro. Jebi ga sam. Ćao, Davide. Jebem ti majku, bre, krvalo. Hvala. Ne. Hvala Sifun, hvala. Jebo ti mamu. Pa kako me pogađaš u jebote. Ide dobro evo, Davide, evo, evo cepimo ga. Ubija. Suljo, nikla nam šuma, jebem ti državu. Jao. Oj, oj. A da ti vidiš koliko je vamo bala, bro. Ili su... Ostavi je za zime, Andriću. Hoću, hoću, samo da vidim. Ne valja, sad ima... Što, Daniele? Da se kreše grana puno, ako... Šta ti hoćeš sad, Oliver, da kaj? Da ja treba da pustim Zorku, da uhvatim motorku, jel to? Da krešem, vidiš da Oliver hoće da kreše. Možda krešeš, Oliver? Bože, zato je malo granje, ljudi, šta vam je? Granje da kreše, bolam. Olivere. Hoće da kreše, rekao je. Ima, ima ona pesma za Olivera. Ako lažem tu meseci. Znaš ti to pesmu? Ljudi, kako ti stovaraš ovo sam? Ne znam, moram smaro da pisam. Isto je isto tako, znači odvežeš balen na L i stisneš slovo I. Da, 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 da. I. I, a prvo stisneš slovo L. Kao lebac. Ne, na to opciju, brate, to ne radi kod me. Kao lebac, kao lebara, razumeš? To ne radi, brate. Kao ne radi? Ne radi, brate, kod me na opciju i. Ove prikolice ne radi. Ajde, ajde, opet. A zvaće se Radovan. Ovo su, kako ovo prikolice? Ovo je što ti voziš, ovo su prikolice. Ovo je pravo. Ili Suljo, ili ga... Suljo, ali treba da vam se priključujem. Da, Daniele, to ti je moj prijatelj Šljiva. Koji to po spisku igra Call of Duty. A, igrat ćemo mi, vidjet ćete vi za mjesec dana, a jao. Šta da radim ja? Monti, namesti shed onaj koji sam uklonio preko puta BGA. To je prvo što treba da uradiš. Kako da ga namestim, sad gledam, šta će tu da bude? Ne znam šta vi što hoćeš, šta mi briga, ja sam slonio tu šupa, nije ni zašto ni bila. Ajde, idi kupi, ajde. Dobro, sad ću.
Ajde, nema je tamo još zatupni kolci. Ja ajde, Oliver, idi kupi, jebemo državu. Ajde, Olivere! Suljo, šta radiš ti? Čovječe, ja ne mogu da preletim odavde tamo na nje. Evo, vraćam. Zdraviš. Povučem bale. Kako ne možeš da preletiš? Pa ne mogu, brate, idem polako, ne možeš traktor ide 300. Pa nemoj ići polako, lepo, jebem. Nema formulu pod haubom. Kako to polako, na šta to liči? To je ne može, idem 62 i gotovo. A šta poštoješ ti ograničenje, bre? Da. Zašto poštoješ ograničenje, Olivera? Ako moraš onaj zamrzivač da voziš polako, to ne moraš, gazit. Jebim ti zamrzivač. Jel sandučar ili šta? Ili no frost? Onaj njegov je no frost. No frost? Pa da. Obodin. O? Obodi na dizel. No frost, dobro. A što ja, na primjer, neke dobro čujem, a neke ne čujem tako zato što je, zato što ti je zamrzivač no frost pored kompjutera. Viš ti ja ne razumem. Pa dobro, to je okej. Mili, to je do kabla, mili. A ne mre bez kabla, jasno. Do kabla, mili. Bajku vam Božiju. Andriću, jesi odvukao tamo onaj mineral food? Hoće li neko da... Andriću? Pa idi. Ovo, Marković je ovdje ostao collision. Mogući. Gledaj. Od čega? Ne znam, druže. Od stuba onog, vjerovatno. Ne mogu to da uklonim, brate. To je... A jebi ga, kako ne možeš? Stavi tu nešto sa gradi, ajde. I daj doteraj mi džubre, molim te. Ne mogu. Sad nikako, brate. Imaš ovdje na ovoj farmi, naspi. Da, imaš na farmi, male naspi. Što vam to odlično je, Valtres. Viš kako sam je skinuo blatobrane, sad je još bolja. Grdna da grđa ne mora biti. Top, Valtres, šta pričaš ti, sulj? Grdna. To bez blatobrana, to je grdno, brate, za sve pari. Ja ne znam što on čovjek ne skine krilo na kugi. Ja ne znam. A zvaće se Radovan ili Momčilo, ili Suljo, ili Gavrilo. Top traktor, imate pojma, ne ti ni ove. Evo me Suljo, idem, sad nisam još došao ovim. Još ti izošao. Pa ne mogu li brže, evo. Ajde, Oliver, gas, jebem ti državu, pičko. Šta se tu, ko sporač ideš? Evo me, tek sad ulazim na nju. Ja ne znam šta je sa njim, brate. Šta je, Oliver, s tobom? Evo, objasni mi. Oliver? Šta to znači, Oliver? Oliver? Jebem ti majku, pičku. Tvoje granati. Halo, Oliver? Me čuješ? Čujem te, čuješ ti mene? Čujem te. To je dobro. To se vučiš ko sporač. To se vučiš ko sporač. Nema, samo za još tu. Nema ni punata. Mišli da će stati? Staće sve i nema puno, neće ni puno. Dobro, direktore. Oće. Oče. Ako ima i 20 bava, to je dobro. Imao su li još neđe bala da nisi vidio? Nema više. Dole je valjda Rambo pokupio. Da, dole nema, ja sam bacio džubre. Na 77. nema. Bacio džubre, ti si bacio džubre tu, samo je ta ostala. Nema više ništa. Jao, leđa. Nema me, mili, tu sada jebi ga, dobar.
Gdje je onaj collision? Jebem li mu majku. A zvaću se... Jao! Ajde bre u kurac malo. Nema da vidim, server izgleda nije updateovan, to je to. Aktiviran je, ali ne radi. Kad ćemo ono da uradim, Andrić? Posle. Hoćeš posle, a? Da, jebi ga, morao sam da vidim kako funkcioniš. Da, da, logično, pa dobro. U horoskopu vloga, isto kod tu i tu. Ovi, je ostalo sve? Stalo su ljudi. Ne, 16. Pusti me da na... Vi se i sredinari. Šta se tu stavljamo? Ovo, šupu i drva da pokrije. 42, David. Da pokrijem koližan, Siniša, tu je negdje, vozi se tu da malo, slobodno. A ne, teo sam tu prikolice ove da ostavim. Eno, imaš tamo iza, ostavi, prođi. Pa to iza tog sebe, da. Prođi, evo, pomerio sam se. Dobro je, nema koližana. To je to, rešio sam, Marković, postavio sam drva. GPS je da vidio na 36, ali... Pa daj bre, nemoj više, ubi me još jednom i jebaš ti mamu u pičku, jazi te, štrčino jedna odrošna. A, pušim. Gotovo to, Marković? Nije još. Ne. Pa nule. Ima džubrat. Ima. Da. Na koji način? E tako, sad je i to prihranjeno. Sad može da raste. Oli! Molim. Slučaj me, šta ću da ti kažem, to sam jednom već rekao. Halo! Pre nego što izađeš sa servera. Molim. To važi i za Markovića, to važi i za Andrića. Dakle, mora se opere, popravi da se parkira. Na svoje mjesto. Isto tako i pripravo svima. Dobro. Sinoć sam sve, tuda smo ganjali i ja i Marko i... I Andrić, sve smo lepo poslagali gdje što treba. U tom bio sam sinoć tu. Je bio tu? Jesam, jesam. E. Kad si bio, onda znaš, jebem u državu. A dobro, ja se ne sjećam, jer ja stari čovjek. Šta je ovo? Zašto je ovaj auto ovdje?
Dobro, može tu i da bude. Ajde Marković, je li gotovo? Ni. Ovi? Nemam ja formulu u motoru. Ovi? Ostavi taj traktor i tu prikolcu tu. To će nam trebati. Tako kad ovaj izmota vreme da se ubacuje ta silaža. Pa je po negdje ustavno da sam u parku. Dobro. Crno ti se piše, prva ljubav, ne voli te više. Crna kafa tajnu je otkrila, kaže da je druga sa njim bila. Andrić, imaš 50.000 151 litera mlijeka. Dobro. Krava ima 2 miliona. Napravljena strana. Neka ima, ovo je trupe gladne krave. Da, silaže ima milion i... 101.000 silaže i krava ima 2,5 miliona. Znači, kompletno ovu sezonu... Gore. Dobro si još. Ovdje ima 1,5 milijuna haja i ima 20 milijuna strava. Dobro si još. Mineral fooda nema. Odhitno da si ga doma. Gdje kamion? Evo ovog minuta. Ma ja evo krećem. Završio sam. Dobro. Ovdje imaš onaj silos. A da, sad ćemo dođu s kamionom prespijem tu. Ma da. Taj silos je zato tu i ostavljen. To je dobro. A će da ide on sad kad to završim ide odatle. Pa dobro, može. Pa i ne treba ni za šta drugo tu. Ma samo zato je postavljen da se to tu sredi i to je to. A da. Halo, Olivere, halo. Jer 2,5 milijuna je maksimum koliko može da stane strava u šed, znaš? Da. Ja sam probavao i ovako i onako, nije više moglo. Znači 2,5 milijuna primi u šed i to je to. Ima nešto i u high loft tamo. A dobro će da ga editujem da ga stavim na 5 milijuna. Ma ne, ba ne, nema potrebe, druže. Sad ću. Halo, Olivere. Halo. Tu sam. Gde si, šta radiš? Dobar. Jedeš gumenu bombonu? Ne, danas. Zašto? Ne. Ne, danas post. Ja, boga me nisam postio, ne mogu. Što mi je to čudo za tebe? Ne mogu da... Ja idem da spavam. Pa da, više, koji put? Daj, ne zajebaj, Olivere, bre, sad si došao, sad će ti ješ. Ovo spavati, ja. Jebate! Daj, druži, ovo ti da li je realno? Ne umješam se spavao, pičku. A daj. Možda zdigne sud ova bala ruč. A? Nema da zdigne ova bala ruč. Trebaju ti vile. Ja možda, nemožda. Kupi vile. Imaš ga? Ima 6.500 jebo. Kupi vile. 6.500. 42% fermentirala. Trebaju mu vile.
Kupimo solja vile tamo. Do. Pa daj bre! O mamam. I jao, ja se zajebao. Ja se zajebao, sineš. Pa gdje si to? Kod kokoški. Idi, idi pravo samo, je. Samo idi, idi na kraj te njive, ima tu put. Pičko, jedna, bre. Tudlaj. Evo, idem pravo. Tu. Ne, ne. Dobro, nemaš. Ne moći ćeš me zajebati. Ne, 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 tu, znači ošak skroz dole i onda imaš ovdje put. Jo. Evo ovdje imaš put, vidiš. Znači... Evo, ja idem nekim putem. Jao, prošao si, jebem te. Ovdje ovaj poljski put, ne taj betonski. Gdje vodi ovaj betonski? Do kraja mape. Ne može nikako tuda da si ide, a? Jao, došao si do šume, jao? Nisu. Ovdje, pored kokoški si trebao da skreneš, jebem. Pa što ne kažeš, jebote, lepo? Pa sam ti rekao. Pa kasno, ja već otišu. Pa kas, žuriš. Čekam te ja ovdje. Ovim putem iskreni, kad dođeš do kraja tamo puta, iskreniš desno. Samo stižem ja. Na ovom križanju. Čekaj, čekaj, evo da vidim te gdje si ti. Evo ovdje je be. E, tu desno. Gaz dole. Šumski pojas. Da, i ovdje kad dođeš. I ovdje opet desno. Ne možeš, možeš ili levo ili desno. Ti pokušaj da ideš desno. Dobro. Gdje tu izlazim, ko šopa negdje, a? Ispod šopa vamo, bliže par. Tu desno. To. Sad si na pravom putu. Samo pravo, ne možete. Imaš malo polu desno opet gore. Da, to znam. E. Eto me za minut, idem samo nešto da uzmem. Ajde, ajde. Nektarinu ide da uzmem 100%. Ćao. Krafnicu. Desno idem prvenstvom puta, tako da. Oli, ja sam na dobrom putu, Oli. Živiš ti? Prijaviš, ajde. Jesi. Jesi, brate. Kako ide kamion, ko zmaj? Ko vidio?
Vita Behato. Ne redi, brate, ja moram ja spavam, ne. Šta je, Oliver? Ne mogu, brate, ne smijem se spavam, ne znam šta je. Evo te, ko penzioner si, majke? Ne znam šta, zveša, brate, svi na slici. Oči mi se sklapaju. Ne znam šta je, ovo, danas. Ne mogu. A nije danas, tako je svaki dan, brate. Kako? A tako, spavaš, ko penzioner. Im kažeš, je, imate. Pa daj, brate. Ne mogu, brate. Se naprežeš, ne se. Kako ne možeš se naprežeš? Ne mogu. A da ti dođe neka od 35-6, tad bi se naprezo, jel? Pa nešto drugo. Tad bi moglo. Dobro, Olivera, neka. Tad bi i Andra, prijatelj moj, isto. Slomio bi je kogresijenu. Evo, punjen, va. Uf, izvukao bi. Ovaj sve čuje. Izvukao bi je kliču ko strunu na trimeru. I jebem ti, dožao bih struni. Tresu bi opatul zbog ne izađe struna. Oli? Hm? Viš da spa? Znam zašto ti se spava. Možda. Nisi ga drku da. Može biti. Pa hoćeš sad? Ne, kasno je. A ne radi u večernjim satima? Pauza. Za topli obrok. A dobro, i bilo bi glupo da kajmak noća spada po stanu. Ne. Te... Koliko li im treba siniša ovog mineral fooda? Bajne dve pikovce za početak, je. Dobro, dobro, natrat ću ja, 3-4 nije problem. Vreme, motamo, čao. Onda lako noć. Gde ćeš? Ne motaj ništa. A, lagano. Ne motaj ništa. Popravilo se sve, komunikacije u redu. Oliver je zašao da spava. Pa koko šketina bre. Ajde, daj, motamo vreme, ćao. Ne motaj ništa. Ne može, radim nešto čoveče. Ode. Sačekaj, radim nešto. A ti sad završio i sad ajde motaj, motaj. Ne može, ne motaj ništa. Nemo ti držao. Šta smiješ? To se odbio ovo. Tako radim nešto, sad ne može odmah. Pa da. Moraš tako, ne možeš drugačije s njim. Kaže, što tako sinu malo Nutelena? On tako voli. Ja volim sa puno. Pa da, ali on tako voli, kaže. A što sebi puno, pa ja tako volim. Šta jedeš ti, Siniša? Grafno. Zašto? Zašto? Šta? Šta radiš ti, Andriću? Jebem ti državu. Vozi mineral food, ne može ništa. Kakav mineral food, druže, vozi? Šta je s tobom, bre? Kravama, ne, čao, zaboravi. To je bilo juče, danas se ne nade. Marković, žuriš ti negdje? Ne. Pa čemu onda ova prka? Viš da nije normalno. Viš da me samo sekira. Bitno da on ima Sony. To je najbitnije. Pa još sam ti rekao da imam Sony prije godinu dana.
Da, nisi rekao da imaš najnoviji model. Pa peti su, druže. Rekao si mi da igram FIFA, rekao si mi tri puta i slagao si sva tri puta. A ne znam da igram. Pa šta, dobro, nema veze. Pa gdje su, ama gdje su krave, jebem ti državu, pičku. Zaboravio sam komande, druže. A. Komande. E, pa nije nam zrela ova. Strav... 2,5 miliona. Pa da. Oj, oj, brate. Evo, ja to domaćinski, brate. Evo krenuo sam. Ajde, će spaš, ajde. Ajde, jebe ti, leb. Ajde. Ma neće da spava. Ma, pusti, ajde. Izmota vremena, gdje mi da spava. Ajde, čao. Evo. Momci, ja vas pozdravljam, je. Gdje ćeš, babo Olivera, jebem u državu. Idem da spavam, druže, nema. Ajde, odmori se. Jesi uspavao, momčila? Andriću. Nemoj se zabavati. Ti sad svoga džoku zovi momčila. Mazik. Zovem te Andrić ujutru u 6.15. A, može, zovim, ajde. Mene nemoj. Ja spavam. Spavaj, već se vidiš. Deda neki spavaj. Pem ti držav. On jeste deda. Što je on deda? Što je on deda, izvini? Deda 155. Nije suda deda, suda je gospodin. Jaoj! U kakiću se ovog momenta sad je. Jebe mi ti državu. Šta priča ovaj čovjek? Nisu, 86% gleda ja. Ja mora još jedan dan, bar da se ospao. Ospao ćemo još dva, čekaj. Ajde, ajde, brže. Nikad ne ideš. Ajde, momci, laku noć. Ajde, laku noć, važni snovi. Ajde, važni snovi. I vama isto. Sada ću ti poslati jebote država, Andrić. Zašto ja nemam tu pesmu na YouTube-u? Znam tačno i ko je. Ovdje su neki pornografski sadržaj, okej. Jel fermentiralo? Nije, ljubav čaša vina. O, jeste, vidi. Vidi ovo. A? Vidi ovo. Ma ne otvara je. Klebole stika. Bole. Ko? Ti. Što, pa otvara bale? Razpara. Nemoj, moram otvrati još vreme, nemoj da otvoriš ništa. Otvori ja već, gotovo, dođi već. Ama ne otvarajte, bale. Oće, druge, tri... Nemoj otvarati, sačekaj, brate. Oće... Neće da propadnu. Ne verujem, ja tebi ništa. Gledaj ga šta radi. Suljo! Reci mu da ne otvara. Pa, vidim i ti ne otvara. Jel da je zanimljivo? Jesi. Nemoj sve otvarat, sam mi neće to sve ovdje si opet Bog da ubio. Nema veze. Nemoj, čuješ? On tako voli. A jebo ga, lepka jebo! Srebro, bez da se. Gresta uradi, jao, znači. Hajde Marković, umotaj. Osmotaj. Evo, gledam. On tako voli si više. Da. Evo ga, gde si? Šta je sa vunom, jel treba vuna se sklanja? Da, idi Andrić se skloni vunu. Ne mogu, otvaram bale. Idi bre, nema mesta više. Nema, stvarno čeka. Pa nema, ja ti kažem nema. Ajde, ja ću dužem jednu turu da ubacim u sve dole, pravi pravi. Ubacuj bre sve to, nemoj jednu turu. Ma ne mora ovo sve statički lud. Nemoj ti meni govori da sam lud, nego teraj to. Preberi te koje nisu otvorene i njih nemoj. Ne znaš se nešto. Preberi te bale u vezi, samo one koje su zapravo. O, evo, sigurno. Evo, uzimam labudicu, dovozim se Telehendera, sačekaj. Kome? Tebi! Zašto? Telehenderom da ubacuješ jednu po jednu. Gde? Pa u šed. Ti izgorio po glavi, gledaj, šta je s tobom? Jao, plastenici puni, jao, brašno puno, jao.
Nema veze, daj samo motaj vreme. Jaja gore kod kokoški, jao. Gore mora da ide na autolod prikolica i traktorčića na gore. Što fali ovde? Markoviću, gdje je ona zgrada odavde? Nemam pojma, nisam ja kriv, Sulja je kriv. Druže, fali zid, prekini da gledaš Preletačevića belog, fali zid. Nisam ja, Sulja je to usjebao sve. Ma ja sam, dobro. Nemam ja s tim veze, brate, verujem. Da, da, ni ja, ni ja. Ko je? Šta fali? Gdje je? Šta? Fali zid, druže, na farmi. Ovde? Ovo? Druže, rupa. To je ulaz, izlaz, ne mese. To je dobro. Sulja mi rekao to dobriš. Kakav Sulja, druže. Ajde, motaj, ajde koje pičke materine, kuče, veš, ajde. Gdje žuriš ti, druže? Kada mota? Vreme. Kaže, ajde, dobro. Hoćeš da motaš ili nećeš? Idem da motaš da se nikad ne. Da, moram. Šta je Sulja, bre? Moj da me nervira, druže. Da motaš, bre. Ako nećeš ti, hoće drugi ti. A, prvi august sad, stavim. Dosta je, druže, treba izvući posle nike, treba ono. Polako, bre, što vreme je, bre. Evo, motali 7 dana, to je to. Aj sad. Ako nećeš ti, hoće druge tri. Ako nećeš ti, hoće druge tri. Molim? Ej, silaža stigla. Šta? Nema silaža, se radi dok se ne završi kanova. Uljana repica, evo je stigla. To je to. Sad ćemo Sulja i ja da meljamo sutra. Aj, jao, druži. Jel pala kiša kod tebe, Sulja? Ješ na posud? Gdje u drugu jebo? Da se ispinje. Okej. Silaža i uljena repica prvo. Hoćemo da započnemo uljenu sudu. A što se ne tiče? Ne znam ni koliko ima njiva, druže, uljene repice. Jedna, dve, dve, brat. Dve. Tako dugo da su. Možemo, ajde, nema nas. Pomognemo Andriću, što treba se izvlači Andriću. A nema nas, jer ga i repica ima dosta. Gdje je druga? Evo. Tu je. Ovog šta. Mi ćemo završiti ono, Andrić, posta, a? Može. Jebote, gledaj ovo, gledaj! Nikad mi stream nije radio ovako, brate. Evo, gledam upravo svoj rođeni stream na drugom komu. Nikad ovako radio nije, brate. Moguće to. Narode, kako radi stream? Imamo ovdje svoju, nemoj da mi gradiš. Kako? Narode, kako radi stream? Nema više piksela, a? Baš sam zadovoljan. Imao 465.000. Jebote. Šta jesi više? Pa već ima 1,5 milijuna ovdje rane, druge. Ajde, samo ti radi. Gotove hrane.
Ne sme da trpe glade. Radi dobro je, retkost da je ovako dobro radi, ali... Ne, u ovaj gora sedi je gora. Narode, sljedeći mjesec dolazi... DDR5, pa će tek da radi dobro. Ma da ga nabuđi mare, jebo mu je na nulo, ej. Ovo sve ide u ovo, kako zove, ali tako? Tako je, u Central House. U Central House, dobro, okej. Okay. Warehouse. Dobro. Warehouse. Pa idu za onu veliku prikolicu, druže. Pa kako veliku kupiš ti, čuti? Ako nećeš ti, hoće druge tri. To je to, dragiša, to ja gledam u 2K, pošto ja igram u 4K, a streamujem u 2K, znaš. Može ovu da ili moram putem tamo? Ma može tu da samo polako. Vezano je, nema kud. Nema, polako. Ovaj, ta, to su mi dali savjet za to i ispostavilo se... A u šta ga imamo ovdje, jebe mi ti državu. A jesi vidio dole što je izbacio sve živo? Gdje? Ovo, dođi da vidiš. Dođi da vidiš. Vidi. A, brate, ovo će biti krvavo, ej. Gdje si ti otišao? Evo, samo niže se spusti ovdje, gdje je ovaj siri, ovo. Aha, dobro, dobro, dobro. Uuu, znaš koliko ima? 43.000 batera i 47.000 sira, brate. Neka, neka, treba mleko da im se prevuče tu. Prevučemo mleko, malako. Već da nema da fali mleka. Ne radi to. Sad ću da idem krave da kupim gore, ko ciniš. No, komotno, ima milijon i pol rane gotove. E, ajde, napravi tu spust, brate. Da ne skačemo ku jarci. Ako nećeš ti, hoće druge tri. Ja mislim da bi trebalo da ubacimo i picu da proizvodimo, je znaš, Andrić? Pa vidjet ćemo vremena. Tu ide ketchup, ide, to je paradajz, ide, ide svašta nešto. Znaš, nemoj prečerivati sa tom proizvodnjom, nema nas prijatelja. Zašto sudio, šta nam fali, mi smo mladi, lepi. Dobri ljudi, dobri poljoprivrednici. Perspektivni. Ne, perspektivni, ne žurimo nigdje. Znam, evo vidio sam. Vidim, vidim da ne žurimo. Motamo vreme, ali opet ne žurimo, nigdje nema veze. Da. Jebi ga, druže. Upravo smo to vidjeli, sad to što mi ne žurimo i to. Dobro, što se odmah ljutiš? Ne, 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 bo sad to je da se ljutim, da. Odmah se ljutiš. Nikad nećeš naći tako dobrog da su... Ove Valtre su vrh. Jesu zahvalne, sudo? Jesu zahvalne? Pa jesu, da. Jesu. Mali. Potrošači. Imaju dobru konjavku. Kaj su ono? Kako su za održavanje? Pa lagani. Šta je, ko je, ili to Valtra baš proizvodi svoje dijelove, se kupuju neki ili šta? Pa ko je uvozni za Valtra? Finci, Agrovojvodina. Ima još neki zastupnik, samo ne znam sad ko je. I rade posao u prskanju. Interagrar, oni isto rade. Jel ti bolje sad, ne skačeš ovdje? A? Ne skačeš. Jer rade posao, rade. Rode. Sad su basili ova dva mala kvasa jer... Pa dobro, i kvasovi su novi, mislim, to radi isto posao. Ja. Jesu ih uopšte terali, male klasove? Oj, oj, ovo imaju već po... Ja mislim, ti četiri sati, jer... Idu, prskaju, rade sve, vuku prikolice, jel? Ma da, šta su kukuruti, jer... A šta znači mali klas, 200 konja? Pa da, ja mislim, treba da uzmemo još jednu tablu da se pojačamo s plastelicima. Slažem se. Apsolutno se slažem sa tom konstatacijom. I ja isto. Pozdrav Tomislave, čao Tomislave. Ja se slažem s tobom, druže, 100%. Tako, ne, pa ozbiljno. Kad bude ovaj...
vreme da se izlače plastenici, onda vi dva dana će nam... Jel je, Andriću, Andriću, a šta je sa medom? Ojoj, ništa, nikoga ne djela. Ojoj, druže. Šta ćemo sa medom, bok te maz. Ništa, med niko ne dira. To ne do Bogu, vrati. Ovdje dosta i silaže. Hrane ima dovoljno, silaže ima dovoljno. Slane ima dovoljno. Svega ima dovoljno, mi nismo. Ej, što nisam vidio jedno. Idem ja zakačem i drugu prikolicu, u stvari neću, idem u mlekaru. Mlekaru? Treba pomoć. Ma ne treba, idem dole dok ti izvučiš plastenike, ja odu u mlekaru. O to, izvučeni plastenici, ili ima još neki plastenik ovdje? Nema, samo to. To je to? Da. A evo ovdje pokupim ovdje i to je to. Iz tovara i kreću u mlekaru, u mlekari smo najebali. A gdje mi je ona prikolica za mleko, tu? A, ne, ne, vučemo gotove proizvode. Aha. Dobro. Ču ja da zakačem dvije, vidiš ti. A nemoj, bojim se se ne zbakaj odnosno. Neće, ove neće. Ove neće sigurno, ne brinu, evo ja ću zakačiti. Budi siguran da neće. Kad se bale ne bagaju, neće ni paleti. Ja sam krenuo. Sjedno. Evo Tomislave, laganica, brate, zajebavamo se, cepamo, lagano streamujemo. Kasnije, kroz vrijeme ćemo da ubacimo i drugu mlekaru ovdje pored, zato sam to sam ja predvideo, ali to kroz vrijeme, sad nam ne treba još. Ljubavi, da mi to usta... A gdje voziš to? Tu? Pa isto, čekam jaja, moram da doteram tu posle šećer. Samo da se ovo istovari jebem u sunce. Jaja, šećer, moram tu da dovezem, pa tek onda sve kreće brašno, pa tek onda dalje kreće fabrike da se razvozim. Dobro. Znači sve dovozimo odande tu, jel' tako? Da. Okej. Parara paparara. Dok krene šećer, dok krenu jaja, dok krene sve, znaš. Onda će moći i čokolada da se pravi svašta nešto. Opa, kreću se i jaja. Aha. Opa. Mošnice. Ne, jaja je slučni izgled. Da mi to gustara. Topčina je, Valtra je. Eto, piši ti to misle u nazivu streama, to je ta, Benz Nordwestmecklenburg. E, znaš šta ima novo? Šta ima novo? Odavno kiša nije pala, brate. A, ne igramo Eurotrack, nije mi to ovdje. Da, meni je tamo, ovdje napolje. Real life. Jel imam potreba da se vraćam ja ili? Pa ja sam pokupio, ali ne znam da sam sve pokupio. 36.000 i 6.000, to je to. Nema više, to je to. Viš, odlične su prikolice. Odam mleko da dotiram. Jel počela kiša svuda? A nema je, druže. Jako sam zabrinut. To ti je ona, Dragiša, iz DLC-a. Osmo, ja skinuo blatobrane, ovi kmeče na mene žale se. Moralo je tako biti. A ne znam što ne skineš krilo na Fordu, to mi nije jasno. Kakve grubić je, evo, levu bitku. Sjeđu sad u garažu i skini krila sa Fordu.
Bože me sačuva. Šta treba ja da uradim sad? Tu ili što? Evo tu će teraš mleko tamo. Neću. Tere mleko. Znači u fazonu ujeba nas ovaj DLC, a? Nije. Pa nije sad, pustit ću ga. Pustit će ga, treba da update-uju server samo, znaš? Do servera je. Nije do DLC. Treba jaja da se vidi gore Markoviću koliko ima. Dobro, sad ću dodam, sad čekaj sam. Nervira me ovo, jebem u državu, pičku. Čim si moto vreme, znači da i gore ima jaja. Ove plastenice, sve ću dobojim ovo, mrš. Bro, majka, ja sve mislim da su jaja dole. Gore, gore. Pa naš, jesu... A jaja jesu dole u suštini, razumeš? Dobar. To kaže. U teoriji su dole. Još to vaci i dole vidiš. Sulja, što ne jedna bala blej gore kod krava na šedu dozgo? Ne znam, druže, ubagovala se i nikako. Došli se oče. Majke. Video sam i nije mi jasno rekao šta je sa onom balom. Kako možeš držiš ovo gadno ovako, Andrić, jebote lepo? Ko je gadno? U srcu... U sam želju... Bar jednu nedelju... Ovo je mnogo dobro pesma. Šta je s ovim balama? Šta damage jedan posto? Ha? Ne znam, sjebao si. Sjebao si više. Otišle. To sam teo da vidim. Gdje si Adam? Evo, brad, laganica. Nešto mi danas radi super stream, šokiran sam, hoćeš logiram, ništa mi nije jasno. Juče je bugovo, bože ne da ja, danas... Nema mnogo. Ima... Ima... Tri palete. Dobro, ništa. Nek puni još ima još. Da, to mislo je majke. Kako radi, čovječe, nije ovako nikad radilo. Znao sam da je sjebao ovaj Andrić, ali pazi kad sam znao. Nemaš čovjeku ništa da radi, ne vredi sve. Staj bre, jebala te država. Jeba, ej, i evo te, kako je rekao danas? Andriću, kaže... Odmah spušta telefon, kaže... Nemoj govoriti, kaže, ima starih ljudi ovdje. Jebo te, kaže, odmah... Nemoj, ko zna ko je sa Suljem, kaže u sobi. Pa ovdje ceo svet je bo. On se ustrovom video Milicu i misli sad ona je tu, znaš, pored njega. Milc. A ono otišla bole brigi. Pa da. I jebe, ti kaže. I jebe. Ali nemoj tako, govoriti. I, nemoj govoriti, kaže, ima ljudi kaže. Krvav je, nema, druže. Ali kad si ti javio, kad sam ja umro od smeha, druže. Da si ti video svoj. Javlja se Marković. Ne, javlja se Marković bez majice. Na video poziv kažu: "I sunce, ti gledaj golog čovjeka." Pa te je gojena. Bože, kaže je, bože, gospode, kaže. Bože, kaže golog čovjeka. A ja u slačionici oblačim se, gotovo isto, širo se, obuko dole, trenerku, sve. Znaš,
I samo majicu da obučim i oni zovu. Ja se javim, a telefon stoji onako dole, kao da pišam u najmanju ruku, razumiješ? I jebe, ti vidi tu. O, kak gleda golog čovjeka. Šlogira se čovjek. Olivere, nisam go, jeba. Andrić, je li taj man mod? Koji man? Tu mančinu što voziš. Ne, in-game, Ovaj što mi vozimo? Da. Da, mod. Mod, to mislim. Mlekara ovaj. Pa, nemam pojma, pitam je li man mod, otkud znam. Ovaj man mlekara jeste mod. To je David nešto pravio. David i Grubić. Da. Ti je ova druga tanjirača odavde? Koja druga tanjirača su da? Ova velika plava. Velika plava... Evo je na drugoj farmi. A šta će ona tamo izviniti? Ne znam, pretere. Ja se bavim trenutno proizvodnjom. Ne mogu te amaterske poslove da radim. Slušaj ti mene, profesionalni vozač. Još jednom ako ovo ostaviš, banovat ćeš se. Dobro. Dobro. A gdje je moj kamion ostao gore? Joj. Sad ću ti onda ga pretjeti. Dobro. Zašto uopće nisi vratio u garažu? Dobro. Alo? Može? Može. Halo. Dobro. Halo. Okej, dobro. Adi, hoću da skupiš trav? Hoću. Može. Može. Da uvijaš bale. I on uvija bale 2 sata i ništa ne priča. Evo ovaj... Jesu uvijene, druže. Ne, ali pazi, to je... Realno to je smoran posao, realno. Da. Ali on uvija, brate. On ništa ne pita. Jel hoćeš, hoću. Sam mu rekao, Adi, idi tamo, stoj, on bi stajao tako. To je mod, to mi stavio. Bela valca, jao, vrati. Krem. Gdje je valca, gdje je valca? Gdje si? Daj... Gdje je bela valca? A eto je tu, pa super. Sad ću da je promenim boje. Neka je boje, to pa neka je malo zapravo. Ne, u naranđastu. Komunalac. Onda je uzme tamo za proizvodnje. Da bude komunalac. Komunalna valta. Da mi tugu stvaraš. Ti rekao da ovdje malo ovo spustiš i čaba se. Evo, naranđasta valta. Može? Može. Evo je. To je ti mene. Molim. Ovo je ovdje potez, to smo danas pričali. Ne može, to mora u singlu, ne. Razjebat ću save, nemoj da diram ništa. Znam ja, znaš što ti misliš, ali ne mere. Mora da se uđe u single, i onda kroz single player da se to edituje, razumije da se spušta, ako može. Gledaj sudu, dođi vam. Vidi. Debre. Vidi. Odlično, Valter, odlično. Pravi komunalac. Tama za proizvodnje, tamo odmah je tera. Neka ga parkira ga tu sa strane, treba će na zimu začistimo spremnik sa tim komunalcem. Da. Gdje je druga? Ne znam, tamo je radi. Ovo je to, vidiš to. To je ta. Da. Nokijske gume i to je to. Pravi komunalac. Vidi, pravo, pa nema druže greške sve. Stvara... Znaš šta sam video, neki dan? Fan 930. Dobro. Nosi Fendov tag naopako, kontra, na unutra. Može, o. Kače ga, mislim. A što to? Jebi ga. Pogrešno ga zakačio, brate. Da, majke mi, šta je ovo? Znaš, nije ono sa onim, da kažem, rogićem napred, nego kontra.
Ja kajem jebote, šta je ovo, bok te, moguće ovo? Znaš kako uspio kontrola da zaključuje? Ne znam, brate, majke mi. Znaš kako Fendo Tag ima onako... Da. Kao... Da ima one dve... Kao izbočine napred, znaš. Sad ću ja reći koji je tag, možda to nije Fendov tag, ali neki tag je, sad ću ti reći tačno koji je. Zakačio je nešto poput... E, sad ću ti reći, samo da ga nađem. Jeste, brate. Vidiš ovaj Fend, ovaj 870 kg, ovaj. Tag? Da, ovaj. Tag. To je kao Fend of Tech, mislim. Ovo je 750 kg. Napred još idi. Da. E, viš njega. E, a taj može, taj kontra ga je zakačio. Na unutra. Tako da ova vanjska strana bude unutra. Ne znam što je to radio, ali je... On valjda možda ide dvostrano, ne verujem, ali... Ne. Kontra ga je zakačio, majke. Šta ja pitao, šta je ovo jebote, koji mu je dao? Zajebo se ovo da lik. Da, moguće. 930, Fendt, od Kneza. Evo je Valtrica, vidi, zakon, komunalna, ali... Zajebo se ovo. Samo njena. Dobro, pričamo o tom, ali pričamo... A? Šta imamo? Vidiš da imamo malo previše ovih čaktora. Evo, sad ćemo provati Fendovi to. Čekaj, što? Biće na kurac. Pa i nemaš ih previše, Siniša, kad počne žetva dva ti idu treći drežura, razumeš? Pa dobro, ali imaš, na primjer, imaš moga klasa, kad je žetva, na primjer. Imaš ovog drugog klasa, što je Mare vozio. Gledaj, po pravilu nek ostane svakom traktor svoj, to je to. Pa ne znam koji je više ti, brat. Pa moj 8R, Rambovi 8R. Ovaj, ma, 1-1-1, to je bio moj. Ne znam čiji je čiji, znači... Ovo je bio moj. Ajde odmah to da rešimo, čekaj. John Deere je moj ovaj. Čekaj ovaj... malo, to znamo šta je tvoj Andriću, znamo šta je Rambo, okej? Okay. Ma dobro, ne, nego ne znam čije šta je ovaj Fend, ovaj. Nije mi bitno. Pa taj, to je bio moj ovaj. To više nije tvoj traktor. Da, još mi je posle uzeo klasu. Tera ga tamo na onaj ključ da ga prodaš. Ah, ti Andriću, prodaj ga sa sve tego. Okej. Okay. I ovde ima neki John Deere, to ne znam čiji je. To je Rambo. Rambo. Ja sam ga parkirao samo. Isulja, potere drugu prskalicu, hoćeš? Gde? Od ozgo sa farme trave, one gore. Ovo je sad Suljin. To je Suljin. Idem da ga editu. Moram Suljin. Koki traktor je, bote lep, vidimo. Da ga editu. Da ti napišem na tablici Suljin. Moram, čao. Samo ću to, majke me neće ništa više. A ti nisi prošao... Popravio sam ga. Bogo moja... Dobro, nije bio puno ni potpada. Fend ovaj da ostane jedan, a? Pa ostavi jedan. Adiju treba. Da ga prekonfiguriš. Kakav Grubić? Grubić nije više član ovog servera i ćao. Teletina Grubić. A nemoj tako. Sam slagao nešto. Imaš i ovde, vidi, ovde isto imaš onog malog jednog penđu. Tu treba prodati sve. Na ovde, gore, gde je trava. Ugh.
Siniša? Alo? Vidi svoj traktor. Alo? Vidi svoj traktor, gdje si? Ma ja me gonjam pred skalicom. Pa skali. Posle da vidiš svoj traktor. A kaka je to zelena prikolica tamo pod kupkom? Koja? Krone? Tamo gdje je Rambo onaj... Ha. Krone? Ne, oh. Nije krone. A, ta je višak, vrlo. To je višak, to je mala prikolica, to ne treba to što bude. Če da je rešim? Rešim. Reši, vrati ako ne treba, sad ćemo. Prodata. Čiji je ovaj traktor prvi, ovaj John Deere? Fendt, ovaj 1042. Adiv. Adijev, Grubić ili Adijev, od njih dvojice imaju pokreze. Ništa, jedan da editujem ovog da napišem Adi na tablici. Kakav Grubić pridružavam, više nije član BDA-ka. To bi to ozbiljno ili... To je vikend igraš, druž. On vikendom može samo da ide na Kalemegdan da igra tamo s onim penzionerima Mice i da baca pasulje. Za drugo nije. Onaj šah s onim velikim figurama i tako to. Te igraju tamo penzioneri na Kališ? Ja znam. Igraju... Ne ljuti se čoveče. Čoveče, ne ljuti se. Eto narod, zbrzaše me. Idem još malo nešto da završim, idem da spavam, a mi se vidimo sutra, ja sutra opet ne radim, idem na tu terapiju, pa ću biti u toku dana tu. Evo, ja gdje je dobio traktor? I to je to, budite im pozdravljeni, laku noć i vidimo se sutra. Hvala.